I pozdrav svima, ja sam Sivi, dobrodošli ljudi u moj najjači klip, znači evo smem se, uzbuđen sam, nije mi dobro, vidjeli ste sve u naslovu klipa, ljudi idemo sa Gedžom na more, e sad, zašto Sivi tiho priča što ovo ono, znači ljudi, ovo je iznenađenje za Gedžu, e sad, kao što vidite stigli smo na železničku stanicu i došao sam na ideju da odemo zajedno na more sa Gedžom, to jest ja, kamerman i Gedža, znači ljudi, ovo ja ne znam šta vam kažem, video prošli skupio sa Gedžom 60.000 lajkova, znači pre svega svaka čast ljudi svima vama, hvala vam puno na, ja ne znam, ovo je najjača podrška na Balkanu, znači, ali sad, ovaj video, ja mislim, znači, nikad u životu nisam ni na pesmi imao, ni na klipu 100.000 lajkova. Ljudi, dobro ste čuli, 100.000 lajkova, mislim da bi to bilo nešto, znači, ono, nemoguće, ali ajde, ljudi, pokinete sa lajkovim na ovom klipu i možda bitnija stvar, a to je da subscribeujete se na moj kanal, znači, video sam da pola ljudi koji gleda klipove nisu subscribeni, udarite ono crveno dugme, znači, da pokušamo i 100.000 subscribera sa mesec dana. Tako da ljudi, lajkujte klip, 100.000 lajka i subscribe-ite se obozno kanal. Samo da vam kažem, znači ljudi, ja sam preuzbuđen. Pre 2-3 dana sam sedao sa drugom u kafiću, nešto smo razmišljali, videli smo da je pokido klip, što ne bi otišli na more, ovo ono. I ljudi, slušajte sad ovo, znači ovo je sve spontano došlo i fora, to je najbitnija stvar što Gedža ne zna, znači dalje ne zna, mi smo mu rekli da idemo u zoološki vrt, znači ovako brzo da vam ispričam šta se sve dešavalo, zvali smo Gedžinog čala, čale Gedžine, aj vićemo, znači zvali smo ga, možemo da se vidimo, došli smo na neku ideju, on kaže može, dođite kod mene kući i onda sam ja rekao Gedžinom čala to, ali nemoj da Gedža zna da mi dolazimo, kameraman i ja. I videli ste s njim, rekao, slušaj, znači njegov čale se zove Arpad, veliki pozdrav za njega. I videli smo se sa Gedžinim čaletom, rekli smo mu za ideju da bi volili da odemo sa Gedžom na more, da snimimo, da se zezamo vamo tamo. On je ljudi stvarno bio presrećan i rekao, možete, ali da pazimo naravno na Gedžu, zato što ljudi, vadili smo hitan slučaj pasoš, znači pasoš smo dobili za jedan dan. Ne mogu da vam opišem kolika je bila panika, znači juri pasoš, juri punomoć, kako će biti vrijeme u Crnoj Gori, evo ga ljudi. Znači, već nas gleda, malo nas provaljuje, snimamo video bez njega, to jest uvod. Kako će biti vreme u Crnoj Gori, ali sve se poklopilo, hvala Bogu, znači ljudi moji, sve top, lepo vreme, tako da idemo sad da saopštimo Gedži da idemo na more u Crnu Goru. I to je to, znači hvala Bogu i to smo uspjeli da sakrijemo, da to ostane iznenađenje i to nam je bilo želja da ostane iznenađenje. Sad sam razmišljao da li da mu kažem, to jest možda čak i da mu ne kažem, nego kad vidim more, ali sad ću mu ipak reći. Zato što kad uđem u voz, ovaj će reći, idemo za suto more, Crna Gora, ovo, razumeš? I onda će već biti glupo, bolje ja da mu kažem, ej Gedžo, brate moj, idemo na more, ne ide, kakav zološki vrt. Tako da ljudi, eno ga polako tamo, Gedža, polako. Znači, jako smo uzbuđeni, ja petljam reči, ne znam šta pričam, ljudi, malo sam ispavao. Idemo, znači ljudi, vozom, 11-12 sati ćemo putovati, uzeli smo krevete, znači da možemo da spavamo u vozu. Ja nikad nisam išao vozom negde dalje, što sam tipa Beograd i Niš, ne znam, ni ja. Znači ljudi, preuzbuđen sam, ne znam šta pričam, ali idemo da kažemo Gedži da ga iznenadimo, da pokažemo i kažem još jednom ljudi, lajkujte klip, 100.000 lajkova i subscribe se kanal, idemo na 800.000, ajmo, idemo kod Gedža. I ušišali smo ga danas, znači sve ljudi, ono, panika, ljudi. Gedžo, vrati moj, gde si ti? Šta ima? Ovo je ljudi. Kako ste? Šta ima novo? Šta ima novo? Znači ljudi, klip je pokidao sa 60.000 lajkova. Znaš? Znam. Znači ljudi, pogledaj, pokaži frizuru. Znači ima ovo i kako se zove, ovaj latisak prsta. Gedžo, kako si brate latisu, dobro? Jesu. Super, super. Gedžo, gdje idemo danas? U zoološki vrt. Zoološki vrt. Koliko ćemo putovati, šta ti misliš? Pa jedno... Pola sata. Pola sata do zoološkog vrta, pa sam ti rekao da nam treba pasoš za granicu, ono jer to je blizu. Pa možda... Dva sata. Gedžo, brate moj, šta je tebi cilj u zoološkom vrtu, koje životinje da vidiš? Žirafu, slona, mladenca, sve ostale životinje. A svinju? Da, sve. Može i svinja. Ljudi, Gedžo, jer mi idemo u zoološki vrt ili? Pa idemo u zoološki vrt. Zoološki vrt, dobro. Hoću ti sad saopštiti nešto. Ne idemo u zoološki vrt, idemo na more. Kako to? Idemo na more, Gedžo. Kako to? Idemo na more, znači ne idemo, mi smo te sprdali i tvoj čali isto, rekli smo tvojom tati i mami da ne idemo u zoološki vrt, nego na more, u Crnu Goru, u suto more. Wow, uvate! Znači, šoki meni, šoki Gedži, uspjeli smo nekako da sakrijemo, čak mislim da možda i Gedža malo sumnio, jer ono bio u pozoru, stvarno šta će ti pasoš ovo, ali možda morat ćemo i pokazati pasoš, znači ljudi prelepo ispod. Znači, žena lepo šta će ti u zoološki vrt pasoš? Kažem kako, ajdemo na gitao. Znači, uspjeli smo sve da sakrije, idemo na more Gedžu, idemo da se kupamo, da se zezamo, da jurimo ženske ovo, ono, putujemo 12 sati. Uzeli smo krevete, znači spavat ćemo, svi će biti full, tako da ljudi moji,
ajmo malo osmeha, znači ljudi u šoku je Geđa vjerovatno sad, idemo na more, javljamo se ljudi kad uđemo u voz i to je to, znači ovo će stvarno biti najluđi klip, uživat ćemo, zezat ćemo se i to je to. Moramo pokazati ljudima šta smo onda sve na, za Zoološki vrt. Samo mi. Ajmo, čo! Tako možda mi zajebalo, ali leko ljudima da idemo. Zajebalo. Gdje idemo? U Zoološki vrt. A da, koje more, to sam te zezao. A Geđa, kako more, bro, nemo mi para za more. Ajde u Zoološki vrt, da mi što stvarno idemo. A čekaj, bi volio da idemo na more ili u Zoološki vrt? Pa ne znam. A? Pa reci jebote, šta ti ideš? U more idemo. U more? Da. Ajde, idemo u more. A malo sutra. Šalim se. Ne, slušaj, Geđa, sad stvarno. Ne, sad stvarno. I sad kad smo gasili kameru, Geđa, kako more ovo ono. Geđa, idemo stvarno na more, kunem se. Keramo se. Kera, idemo. Da, idemo na more, čoveče. Ajde, meni moje mačke. Ajde. Cice. Cica, mačke. Za dvalica. Ljudi, ajmo idemo, znači polako da uzemo karte, šalim se, uzeli smo karte veći, pokazat ćemo Geđi pošto ne veruje. To je to ljudi, čujemo. Gdje ste ljudi moji? Slučalo da pokažem vam šta smo ponili sa Simijom. Ljudi, ovaj moja torba, ja sam puno, nisam ja mislim ni gaće puno, moram kupim gaće, moram majice, ništa nisam puno. Hajde, imam ja. Hajde vidimo, šta je Geđa puno? Ja sam puno. Znači za Zoološki vrt, što smo mu rekli, ali... Dobro, majica, daj da vidimo, malicu, to dres neki. Nego, šta je to? Majica. Dobro, šta je ovo? Maramice. Maramice za nos. Dobro, GG. Ovo? To je šorc? Šorc. Tome se kupamo. Pasta. Četkice za zube. On je nosio šorc. Kako si znao da idemo za oškovicu? Ne, pa ja. Mislim sam ovako da je čisto. Ne. Aha. I najzad smo poneli. Ono je, znači ljudi pastu i to je to. Znači ovdje još maramice i GG. Znači ljudi, lepo se opremio Geđa, ja što se tiče mene, ja isto ništa nisam specijalno ponao, tako da idemo ljudi polako u voz da spavamo, da se zajebamo. No, i? I ljudi, stvarno i meni je šok, ne mogu da verujem da idemo na more, čovječ, ti? Ja, spio nekad na more? Ne. Nikad? Ha. Da ti to velika želja? Da. Baš. I šta si kaže za kraj? Čekaj, što ti je najbitnije, kad dođemo na more, što ćeš prvo da uradiš? Znaš da pliješ? Da. Pa reci ljudima. Pa znam, ja sam plivao i sam plivao se kamerman. Danas. Da ljudi, danas smo išli na bazen, plivo je malo, učili smo govo ono i to je to. Čujemo. Šta se kaže, Plano 12 sati. Šta? Putujemo. Da. Mal. Pa uzeli smo krevece da možemo da spavamo. Stvarno? Majke. Ja vledimo, ja ni ne zaspim, ja sam rekao do dva dosle. Meni nakon kad popim utro, ono ne spava. Ono di. Mati te cimi cimi, zapravo ja ga cimi cimi, ja ga zovem bimi, dok ne udavim ga bili. Dragiću, to. Stati da smozom da uđem. Ne stoji, što ima, nema... Mi smo gladni, ništa nismo jeli. Nismo. Idite me u kafe i časku kupiti. Pa ćete me čekati. Za 10 minuta, gledajte. Ajmo. A evo vam karta, pa dođite poslije. Ljudi, znači uzimamo čips pošto ne može da se jede, razumete, nema neki restoran sendviči i moramo pred put, a voz će, ja mislim da nestaje ili će stati jednom, znači gledaj ovo, uzeli smo čips i stao. Ajmo, a voz kreće ljudi za 5 minuta, čekaj imamo još... Šta, kreće za 5 minuta, šta? Imaš ovo, ljudi, voz kreće za, ne, uzeti još jedan čips. Ajde. Evo ljudi, još jedan čips. Čekaj brzo, znači ljudi, za 5 minuta neće voziti. To, uzimaj i uzim, još jedno 100 dinara, ajmo kamerama, vamo. Je. Znači ljudi, ne znam šta da uzemo, možda, Geđo, šta ćemo još? Evo, uzi ovaj tu. I šta će? Ovaj tu. Da se udalim se. I policajca. Neće, ne. Sve po propisu. Evo, zato što ovo, kako se zove, stalo je ovaj čips. Morao sam da ga prodrmam, pa šta da moram da bi ljubim? 31. 31. A, 31. Uspeli smo, gospodin. Šta će kikiriki, pa to... Pa to ja jedem! Evo, aha, dobro. Evo, kad sam pijat, jedemo ovdje. Dobro, gospodine, hvala. Koliko nam ostalo para? 40 dinara, možemo se 40? Ne, ne možemo, evo 40. Ne, tu je to, ne, neko sam. Ljudi, znači, trčimo, jurcamo, ajde. Geđo, nemamo vremena, ljubite me. Pazi, nemoj im posao. Ajde, ne smije, brate, ne smije, moraš, brate, kako to ide. Ne, trčite tamo, ima prolaz, brate. Ajde samo. Znam ljubomora, bura, zatrujete. Ljudi, za 4 minuta kreće voz, 8 i 16 i 20 i 20 kreće. Au, brat. I on, ja mislim, ono neće kada minut, a uzeti smo kako su se trajeće. Au, brat.
Ajde. Uspio ti, bravo. Za koliko smo u Crnoj Gori? U Bijelo polje smo u 4 sati. Tu to mora postati. Pa, super, ajmo priču. Ajmo, gdje? Upade, ne znam, sam cijel. Ajde, kamer. Ajde, neće. Gdje je Keki? Keki! Evo. Ha, tu je, ljudi. Gledamo u voz. Keki! Keki, brate moji! Znači vi, to je krevet, ja nikad nisam spavao. Ti krevet, ja mislim da je pofina, evo, naš kamerman. Keki! Keki, gde? Evo, što me snima, pozdrav za vrat. E, tu smo. Alo, GG. Ja ću gore ovdje. Ja. Imam tu još nekako. Ja gore ovdje. Ovo izvini, molim. A gdje mi spavamo? Ja spavam gore. Ja ću gore. Ja ću gore. Ja ću gore. Gdje ćeš ti, ajde, da ga slušam. Ja ću ovdje. Ti, Keki. Ne, ja ću ovdje. Ja neću spavati. Ja ću, ljudi, ovdje. Keki, tu i Gedža gore. Ljudi, krenuli smo za Crnu Goru, Gedža i ja, oznojeni mrtvi, ali uspjeli smo sve. Tako da tu je s nama Burazir, odakle si ti, bre? Iz bara, znači to je on s nama, sprdat ćemo se, zezat ćemo se. Tako da, ljudi moji, Gedžo, gdje ćeš spavati ti, ne možeš gore, paš ćeš. Ja ću vam. Ti ćeš tu, dobro. Onda će ja, ljudi, ovdje spavati, uzeli smo ove neke čipseve, one trafici, imamo vode malo. Znači, ljudi, hvala Bogu pa smo sve stigli, tako da čujemo se. Ljudi, trenutno 8 uveče, tako Keđo? 8 uveče. Pa kako dobro duva, ej! Paz, nemoj glavu tu da ti ne otkine neka bila. Bila. E, si gladan, Keđo? Jesam malo. Si gladan? Da. Ljudi, tu su neki stranci, ja mislim. Evo, ljudi, Keđo i ja smo gladni, tako da ću uzeti sam čipsa, ili uzeti kikiriki. Znači, tek smo krenuli, imamo 12 sati da putujemo mnogo, ali bit će, nadam se, sve to dobro. Čujemo se kao smo riješi. Hajde, prvo moje čips. Hajde, tvori keđu, ljubite, brate. Vidimo, ljudi, kakav je čips iz one, iz onoga tomata. Vidimo. Ovo je dobar, brate. Što nismo osjeli više? Koji smo osjeli za 23 čipsa? Pa već ti da isem. Ovo je dobro. Ovo će grisini neki, a? Ča? Kako već gledamo? I kako je pune oblako neki. Ko niki? Ko niki? Bomba. Vidim, pokažem. Je vruće. Ljudi, da vidite oblak jedan. Nemoj pašti, Gedžo, telefon. Ovako mi ga slibam, brate. Ja znamo, nije bila vruće. Je vruće. Jesi, brate, sad malo da se cikam, da se okupa malo ciki-ciki. Ali, zvano vruće. Raspušaj malo prozora. Čekam, raspušaj, ajde. Ajde, čekaj. Ajde, ajde, ajde. To je to, brate. Evo, posljedno. Evo, da što, ljudi moji. Znači, još je dan, GG. Ali jako mi krivo, brate, mnogo smo gladni, uzeli smo samo 3 čipsa. Kako će mi preživjeti? Ovo, ko znamo. Nikad nećemo. Ima, bro. Svati, mi se tuči. Gledaj, ima tuš kabina neka da se odstuširamo. Bro. Ojke. Svati, mi do 12 sati, gdje će nas držati tu džipsa? Morat ćemo spavati. E, hvala, gdje ću. Od mentola. Pošlo je već pola sata kako nismo javili mom tati da smo mi u vozu. Šta lektir? Sad ćemo ga nazvati da pitamo kako je. Znači, reci Čaleta da smo krenuli, da je sve okej, okay, da smo ušli u voz, da smo se ukrcali. Hrane nemamo. Znači, ljudi, razmišljao sam da idemo kasnije do ljudi, pored, okolo, da pitamo da nam daju za hranu, da daju neke sandviče, nešto, stvarno, bit ćemo gladni, a sad smo nešto malo pojeli čips. Nemo šta, ću se javiti čas. Ja. Jel on radi sad? A? U 10 uveće dolazi kući. Hej, tata. Hej, tatka. Evo, mi smo već u vozu, pošao je već koliko, pola sata kako smo se vozili. Evo, neka se sreću. Hvala ti. A gdje si ti? Pa ja, ja se radim do uveće do 10. Pa znam za to. Pozdrav, sinje, pozdrav. Pozdrav, pozdrav, kako je? Dobro. Krenuli smo sve okej, okay. Znači ušli smo u voz, samo što nemamo hrane, to je mali problem, ali naćemo nekog. Uzeli smo čipse neke, ma. Znači, javljam vam kad dođem u Crnu Goru. Zvaćemo vas. Tata! A zašto si ti koji od mene? Pa ja držim na ovoga čanjih. Aha. Bilo iznenađenje, čovječe, Gedžo. Aha.
Ja ćemo vidjeti, kažem, idemo na džunglu i vamo tamo. Ne džungla, Zoški vrt. Džungla. Pa ima životinje džungla. Od lobi do svega. I ti ja vi mami da smo već u vozu, da ne brine i to. Ajde tako. Pozdrav, čao. Pozdrav za Blata! Zelenu tlaku. Kako je? Kako se zovete? Dispek za jebiga. Evo ljudi da vidite znači kako Geša ispada pasu, što dobro je, nije loše, znači Gigi. Rekli smo mu da napravi normalnu facu i to je bilo dobro. Dobro je Geša, nemoj se. Dispek za Blata, drži Blata da izlačim iz aviona. Iz aviona? Kamo sreće da smo avionom već bi bili u Crnoj Gori. Šta si turirao je? Evo tu sam ja prešao. Nemoj glavu i ruke, pege. Priča na engleskom. Can we all the do what? Like... E what tut? E what tu? Potato. Pa te je tu ne spavo. Šta priča u engleskom? Šta hoćeš da mu kažeš? Can we open the window? Da ga zatvorimo. Da otvorimo. Door close to I sleep. Close to sleep. Ne, dole stranci ljudi moji ispod mene. Pite ga. Are you stupid man? Are you stupid? Ali stupid ne stupid. Stupid nje. Ali stupid nje. Šta rekao? Da li je glup? Ha? If you can speak English, don't try. I don't speak Serbian, so I'm not trying. Koliko da sad? Klok. Klok. Geđo. Amri. Dosta malo, ok, da ga se za malo, nemoj više. Reci sorry. Sorry. Otišu čovjek. Sorry. I'm idiot. Can you help us with the bag? Reci sorry, I'm idiot. Just wait, they leave. Sorry, I'm idiot. It's okay, no, it's up. No sorry, bro, sorry, no sorry. No problem, we'll just go to the seating. Okay. Ja šaviba. Ja šaviba. No, it's okay. Spavila. Ajde, za koliko ćeš završiti? Pa jedno, dva sata ima. Slušaj, znači stavi obavezno papir na školjku. Imam i ključ, ajde. Ljudje, lego sam da spavam, osim ako... Kako? Bojan i... Keki ne pavdiju! Onda ćemo se udaviti ovdje u vozu. Ako doći i... Gidžemo padeš. Pasi. A te gore da spavaš. Ba, tamo je dobri. Je ti lepo? Gidž. Gidž, super to, a? Je ti lepo? Hvala te, brat. Ako si lepo zagrlio taj jastučić, o? A sanjaš nešto? Neki devojčice nešto, o? Ima komaraca, dosadni su jako. Pošto smo stvarno puno gladni, sad je oko 1 ujutru, znači uskoro smo pred granicu, idemo da tražimo od ljudi, znači besplatnu hranu, zašto stvarno nismo se dovoljno pripremili za klip, tako? To je za put, ću mene. Nešto da jedemo. Znači ljudi, tako da, ja mislim, hoćemo ovdje da uđemo, da pitamo. Ajde, pucaj. Znači ljudi, u vozu je najveća spada. Dobar dan, zamolili bih se za jednu pomoć, mnogo smo gladni, ali možete možda nekako da nam date nešto da jedemo? Gospodine, crćemo! Nemoj da me udaraš čoveče! Ja ne mogu da verim kakvi su ljudi, pa gladni smo, nismo podali ništa, možemo da jedemo? Pa
pusti kao da jutro. Ljudi, ne mogu da vjerujem, žena mi udari u oko, brate, rekao sam gladan sam. Ajde! Žena je druga lata što je otvrst, vidim čovjek da otvijem u stvazinu. Ajde. Ajde, kucu. Ne, ovdje su stariji ljudi, nećemo stariji ljudi. Ajde, nemoj. Reci, izvinite. Ja sam jako gladan, nemojte možda nešto da nam date da jedem. Imate možda nešto da jedem? Bilo šta. Dobro, gospodine, hvala vam. Izvinite što vas budim. Lako noć. Znači, evo, ovo je okej. Okay. Ali, brate, ona žena me stvarno me udara nekim kanđom. Ona ima nokte ovolike. Nije bez obrazloga, nego smo gladni. Gledamo koliko su ljudi humani. Nismo humani, ajde. Ma da, pa hvala vi samo jedite. Ali slušajte, mi smo došli na put, nismo donali hranu. I tražimo ljudi da nam daju hranu. Što, gospođa? A lijepo smo vas pitali, nismo bili neljubazni. Budiš, vedete, ja, ali ja sam se izvinuo, hranu, gladni smo, evo, dečko, gladan, nije mu dobro. Gladna sam i ja, pa šta da radim? A pitali smo za hranu. Ajde, id kući, ajde. Uđete ovamo, ili spavati, ili izlaziti. Gdje su vaše? Ajde. Ajde, otvori nam. Otvori nam, gladni smo, brate. Praće, gladnija sam. Tražimo hranu da jedemo, gladni smo. Zaboravili smo da ponesemo da hranu. Policaj koji stvarno nisi u redu. Kriči. Viš ti kako dobro delo. Niko neće da nam da hranu, ljudi, pregledi smo. Možda nam se ne znam. Mogu samo jednu, molim vas. Joj, još vruće. Može kamerman na jednu. Možete, kamerman snima, možemo iza njega, molim vas. Evo ja ću. Ovo je stvarno dobro delo. Hvala puno. Hvala puno. Hvala. Hvala stavljamo. Dobro. Ti je flicu ubija. Boš onako mekano, skoro, saj. Automatik. Ljudi, idemo dalje. Da vidimo da će nam neko još dati hranu. Neću, opusti se, opusti se, opusti, opusti se. Ljudi, idemo. Zaborili smo hranu, možete da nam date bar jedan krasavac. Jedan krasavac? Ako može. Ja sam sve. Može. Nije hvala Boga. Smo, smo spontano došli na more. Hvala Bogu. Živi bili, hvala Bogu. Hvala Bogu. Pitao sam. Pitao, dopisao se zaboravili smo hranu, možda da znaš nešto da jedemo. Dobro, dao bi ti, ali nemam ništa. Daj 200 jer. Što si rekao? Hvala ti. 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 Pa joj, majko, vidio! U to otvori ovu pišu, mati! Ljudi, znači, bukvalno, gledajte ovo! Mi, ja sad ovdje skočim gotovo! Kako se ovo zatvara? Ljudi, zvuči u policiju, nema se zemati, ajde gdje! Hvala, hvala! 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 Hvala, I want food. Hvala. You. Hello. I want food. I'm angry. I'm food. I don't have food. Do you give me food? I'm glad. Kako? I don't have food. Okay, no problem. Let's see. Thank you. You. I love you. I love you. I'm good. Let's go. Let's go. Let's go. Vlade, hvala ću u zemlju što smo dobili od jedne žene. Respekt za nju, pozdrav za nju, ne znam kako se zove. Alajde. Ja mislim da ima tu šunke neke, a? Ima šunki si. Svaka je čast. Zato se ono će, vrlo područe. Kamerune, kako je tebi?
Kako keki? Opasno. Opasno, vrate! Pa opasno! Kako tebe? Lepa noć, lepa noć. Zamisli mi padne. Čekaj, čekaj. Kako se kaže gladan sam? I'm hungry. I'm hungry. Hi. Kako se kaže, reci? I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry. Tako je. Ajde, idemo ljudi, tamo su stranci. Idemo da ih pitate. Ajde. I'm hungry. Tako je. Reci, da. I'm hungry. Ajde, idemo. Znači, osim... Nisu stranci. Aja. Slobno. Nisu, brate. To ne, brate. Are you Serbian man? Nope. My friend have question for you. Okay. Okay, recimo. Hey, so you hungry? Reci, I'm hungry. I'm hungry. Okay. Do you have food for you? For my friend? I don't. Why? Because I don't food for myself. I don't. I have food for my friend. For my friend? Da, yes. Okay. Ja imam hranu. Šta ćete jeti? Znači, žena će da napravi sendvič za kječ. Meni što je sve. Sve što imam. Gladni smo, izvinite. Majonez, kečapa, sila, slanine, šunke. Vrate da napunim ovaj kakar diga diga. Sreću, ja se napravim kao za mene. Niko neće da nam da hranu. Kao za mene. I za mog druga, Simija, isto. Tako je, brate moj. Vas, Serbić. Ljudi, stvarno, mi smo zaboravili da ponesemo hranu i stvarno smo gladni. Koliko je sad sati? Već je 1 ujutro, a? Ima. Ima 1 ujutro, čovječ. To je mnogo ukusno. Svaka čast. Ljudi, dobro, Serbić. Ovo nema ni restoranu. Kako se zovete? Dispek za Maliju, žena najbolja. Ona nam je pomogla za Serbić. O, geđe. Next. Hvala vam puno. Hvala. Hvala. S tim sandvič sada. Daj sandvič. Daj vidimo kakav sandvič. Uuu, ba to. Jel dobar geđu? Da. I paradajz, pa vi ste divni. Svaka čast. Vidi koliko stavila pečenica čovječ. Vidi ovu ruku, bolje ti je jedi ovako. Kaj? A boje mi ovako popunim lupice, Sad, izvijete, stavljate, gospodine. Vidite, gospodine, malo jedemo, uživamo, ako nije povod. Samo mi prijavljate. Ljudi, gledajte, sad sam pala. Ajde, probaj da imamo kako je. Pazna da ispadne to sve. Jedno moj, da se najde. Paradajz gdje će ne ispadne. Evo ti kolac s višnjama. A, respekt, stvarno. A to posle. Svaka čast. Šemir, ide. Ode neko spava. Jel to Rus? A ne, jel to stranac? Stranac. Ljudi, vidimo se posle kad pojedem ovo. Ćo. Ćo. Smrte noge. Ljudi, Geđo si izuo. I sad, brate, zvala malo smrdi. Geđo, aj pa miriši patike opet. Ajde, vidimo. Šemić vam je bio odličan. Da, sve sam pojel. Koji su broji? Pa ti kad ne zanimaju te. Pa te smo u divu, nemoj da vatate. Ovo čips. Evo jedna tu. Ti su mrdje patike, evo. Ljudi, šušim patike, smo u divu godinu dana. I idem da spavam. Ali ga pocepali čas posle. Jebu patiku da izbacu. Da svi su ljuti, kako dete to radi. Ovo mi se još nije desilo. 11 godina radim u Crnoj Gori da nekom nekom baci nešto. Da sam čuo da je neko baci. Zašto su mi ljuto? Ko je bio tu? Oni dvojice juče kad smo. To meni... Nemoj da me gledate, naš oni. Koji? Ovdje što su stojali. Znaš ko ti baci? A naš oni što su, možda su oni baci. Što su kad su, što su tu bio, kako je ovo. Oni ih slimo, kako je zna. Opasno mi je ovdje, mame mi. Tako.
Slovensku, 14 sati, ne mogu da nevam da smo stigli na to. Ljudi, znači, bukvalno smo prispavali skoro ceo put, jako smo dobro spavali. Gdje je hrkao, opasno, ku konj, ali dobro, znači, ljudi, stigli smo u Sutomore na more, idemo da uzmemo taksi, da vidimo, nemamo apartman, nemamo ništa, znači, ne znamo da ćemo ni spavati ništa. I tamo je more, ljudi, pa da kasnije vidite. Gdje je reakcija na more, znači prvi put na moru i to je to. Ajmo. Gdje ste ljudi, evo došli smo nakupo na plažu. Ljudi došli smo nakupo, znači tu je stari grad Sutomore, tu je plaža sve, ali ljudi pregledni smo, 15 sati smo putovali u vozu, rekli su 11 sati 12, mi smo 14 i po 15. Da. Tako da ljudi malo smo iskreno i neraspoloženi, to ste ne raspoloženi, sresni smo mi zbog mora, tako? Da, ja novo, priznajem. Sve mi je ono malo, znači voda. Da ljudi, znači stvarno je prave to. Inače, nema, nije sad baš sezona da ima puno ljudi, ali ono, top je, znači prelepo vreme, ima 30 stepeni. Tako da ljudi moji, znači najbitnije sad samo da jedemo, jesi gledan pijetan? Da. Šta ćeš jesti? Pa uzet ćemo nešto djeti. Znači samo da ljudi da jedemo i raspoložit ćemo se odmah, ja nijem energiju u sebi, znači 15 sati vozim. Šta? Poklone žabe. Poklone žabe, ima krokodil poklone. Tako da ljudi moji, sad ćemo naći neki restoran izvor koji imamo ovdje, ovo je lepo jako, brate. Pa idemo da nađemo ljudi nešto da jedemo, pa onda da se kupamo sa gedžom u more. To je to. Čašu. Ne, ovo je miris mora, sam miris mora mi odmah. Hajde. Dobar dan, dobar dan. Ajmo meni da uzmemo, da vidimo šta će. Dobro jutro, da, pola 11 ujutro. Šta nam preporučujete nešto za doručak onako, lagano za stomak? Omlet. Pite li ono žabe? Pa žabe, ništa ne u tome nema. Kako? O žabe, krokodila. Žabe, krokodili ne. Pohvala. Prošli su. Prošli su. Dobro. Omlet jedan. Može. Pršuta, sir. Može, špeca. Može. Meni isto omlet sa pršutom i sirom i to je to. Ču pit nešto. Za vas? Da, može. Ja ću jedan džus. Što želite da požijete? Meni daj džus jedan. Pa daj nam onu veliku vodu pa ćemo mi svi podijeliti to. Hoćete gaziranu ili običnu? Pa daj gaziranu, zbog stomaka putovali smo 15 sati. I to je to ljudi, znači naručili smo 3 omleta, kameraman, Gedža i ja, nadam se da ćemo se najesti neka pečenica, neki sir i to. Ljudi, daj, mislim da bi svi mi laže da idemo u Zoljski vrt, ali vidjet ćemo ga, nešto mi je namazan. Iza je plaža, to je more, tamo je plaža iza, sviže piće. Može onako? Može, može. Koja je to voda? Minakva? Vinitika? Da, samo za džus. Džus? Bravo, Gedža. Ljudi, znači, presrećen, ja sam presrećen, ali isto tako sam ja. Umora, znači 15 sati vozu, nikad nisam putao toliko u vozu, ali moram da vam kažem, Gedža, kako je bilo u vozu ovako? Oni zanimljivo. Da. Znači ljudi, tražili smo i hranu, ono, besplatno. I patike su mi bacili. I patike, znači to je patike. Jako loša stvar, znači... Pokaži patike ovo. Da, e sad, da, žena mu je poklonila patike. To je smisla ova patike, ovo je nešto kao za... Planinarenje, nešto, ne znam, nija. Tako da to je jako loša scena iz voza. Ljudi, znači, stvarno je bilo užasno to što smo ukrili patike, tako da podsjetite me kad budem upalio live da vam ispričam taj cijel story time. Znači, jednu patiku su ti bacili, čovječe. Da, bacili, jednu ostavio. Šta ti misliš o tom, je li to debil neki, a? Bate, to je kleten. Kretenčina, a? Da, možda poje kilu žabe, pa. Yes. Izvoli, sunce. Izvoli. Hvala lepo. Molim. Opa, kidalicu. Ajde, ječe. Kako sad ćemo vidjeti ukus? Sjebo se. Dobre. Može? Jako dobro. A, ovo si dam, a? Može. E, sad sam navio. Svaka ljudi, stvarno je da bomba. Gedža, šta, kako je? Pozitav. Opa, smiška. Pregledali smo. Cijel put smo jeli ono čipse, neke sandviče. Znate, neće djevo da za nam to prije. Ovo je dobro, znači za doručak, džiđi. Ali jedan paradajz, jedan krasno, to je. Pada su pali više, bro. To je disrespect. Evo, mislim da bi smo naučili, bro, brate, da ode tu srpska salata, znači, da je jedan, bro, guki, paradajz. Ovo da mi stavi jedan krasno. Krasno je zemlje. Pa radi ti uvijek. Evo, pozdrav za gospodina, to je naš prijatelj. Pozdrav! Znači, čovjek. Ne, ljudi, ovo je baš lepo. Samo eto. Opa. Ajde, sad je vidiš ko mi je hejtač. Čekaj, jasno. Daj, ja. Vidi, Sutomore, znači stvarno prečisto more, pogledajte. Ovo je ekstra. Hajde, ječe. Ekstra, malo da. Dobra, vidiš malo. Trebam neka lopta za malo da se gađamo. Evo, može da ovo je ovakve, dva i po. Dva i po. Recimo, ove? A, taj pet i četiri ovo. Jedino tu mogu dati dva, toliko imam. Za ovo ovo. Ne mogu da ti dam ja tebi. 2 evra, 50 centi, to je 50 dira. A to može? Viš, dobro čovjek.
Sa što ste spustili cijem da ćemo tri jedno. Ne, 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 neću, ne, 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 izvoli, ne, ne. Hvala. Hvala gospodine, stvarno puno. Ćao. Respekt, da ima loptu. Opasno ljudi, loptu uzeli smo za 2 evra. Evo glavu da te gledam. Ajde pa se vidimo tamo, čao. Motor, motor. Ljudi, znači Geđa ipak neće prvo da idemo u apartman da tražimo, pošto stvarno nismo još našli ni smešta gdje ćemo spati, ništa, znači hoće prvo da se kupu u moretu, tako? U moretu? Da, bate, to prvo. Skini kačke, daj da te malo oprimimo. Hoćeš se u tome kupati? Skine majicu. Sad ljudi odmah ulećemo u vodu, iako ja mislim... A skinut ću tamo. Zima, hladna voda malo. Ne, ekstra, ekstra voda, ekstra. Mora, da, žema kaže. Mora Geđa da skine majicu, tako da ne mi prehladio kad izađe iz vode da je obuče, razumete? Da, da, da. Da. Evo šocu, ajde, malo, ja malo mu je opušten, radi će ga pritegne. Evo ga, legenda. Brr. Ajmo, idemo ljudi, skupamo. Idemo. Idemo. Ali ovaj mir iz more, sve ljudi. Ajmo, ajmo, ajmo. Djedo, ne znaš da plivaš? Hajde da vidim. Ajde, ja sam... A lakš je dosta slane vodi. Mi smo po tenu plivaš. Ne možeš da zatvaraš vodu, oči, jesi čuo? Da znaš da ideš, da ne lutaš, brate. Možda da lutaš, nekde i nekde. Gdje ćemo da stavimo sad? Pa ti moli? Nego doći. Ovdje ćemo staviti. Što je to? Evo te morski hitovi pojedu, brate. Ima, ja, ima i kule. Ima, zašto oni morski oni? Si, ono. Ne ulazimo. A? A? Si to ne nož? U jebo ti ste vrući. Aj, joj. Begaj, begaj u vodu, begaj u vodu. Čekam, Sibija. Čekaj. Ono dva te skineš. Ale, vrući ljudi, pesak u tro. Pa bježe. Ajde, skače odmah vodu. Ali slušaj, prvo, ajde u kameru. A, znači, prvo se... Ništa, ajde malo. Dobre voda nije ladno čovječ. Dime gdje je prije. Ovako, ovako. Daj majicu. Ajmo, ajmo, gdje. Ovako. Ovako, ajde, ajde, ajde. Ajde. O, jebote, led! Ovo je kamenje, brate. Pa, što si na kamenje? Pa daj, gdje je pesak? Gdje je na pesku? Ovdje ću ja plivati. Ajde. Okreni kameru. Nemoj mene, nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj mene. Ajde, gdje je kao lada voda? Jebote. Ajde, da se nije. Ajde. Ti da ne skrižeš na kamenje. Ajme. Ajde. Ujebim ti sunce. Ladna voda! Ajde, ajde, ajde! Ti si vlasi, ladko moj! Kako stari čovjek, da te odmah ušli ladnu vodu? Nemoj da spizneš, da padeš, da vidiš! Ajde, ajde! Ovako, ovako, dođi malo, dođi malo! Ovako, gdje će, gdje? Ajde, a nemoj da mene gurneš, ja ću dalje! Ajde, kameri tamo, krimi se! Ajde! Ode jaja, ajde, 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 mora, ajde, ovako. Čedio. Vegeta, ajde. I, mora čujemo. Ajde, to malo. Prija voda sad, brate, dobro je, nije malo ladno. Ajde da te učim da priješ, ajde. Nemoj me. Nešto ima ispod. Lati me nazad. Lati me nazad. Ajde. Neću. Ajde, jebate. Plivaj. Pazi kamenj. Dobro voda. Ljudi, malo je se stvarno ladna voda, ali dobro je, dobro je, prija, prija. Evo. Jel dobro, Geđ? Jesmo. A vi vode što me guče. A vidi tema. Zemo! Zemo, zemo, zemo! Ajde, ladi ovo da se bolimo. Nema šance, polomit ću te tamo. Aj, si mi skači, bom! Sača. A sačiš ti nikad. Aj, baba! Na zemlju ću da pleva. Pa,
brate, jako slana voda nema. A? Što tako slano je? Soli. E, ovde ćemo ljudi, vjerovatno, da prespamo do sutra. Može? Može. I to je to, i sutra idemo kući uveče. Ne idemo. Kako ne? Pa sutra uveče. Pa nemamo para, Geđo, više. Imamo mi, ne bojse. Je ti lepo utorak da moram? Utorak se vaćemo kući, da znači. Utorak? Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Boga mi, vam je trebalo vremena, no nemam auto, Bojan, pa da vas dovedemo. Bravo. Ćao, ba to, Bojan. Ćao, vidiš. Evo, to je naš prijatelj Geđa. Ćao, Bog. Ćao, Geđa. Doviđenja. Doviđenja. Geđu kaže doviđenca, a? E, koja je cijena bata za meni, Geđa? Ma to ti držiš? Ne, moja, to moja baba i djede. Srađivo je nešto. Ovo je slike sa njim. 10 evra. 10. Šalim se. Okej, okay. A gdje je pečen beđa? Ako ćete jaje gore, ukložite baštu da sedite i da spremate ako volite. Ima roštilj, da onda... roštilj tamo, pljeskvicu da pečemo. Možete da pravite roštilj, eto... Nije loše, nije loše. Ako ćete samo prižde... Ljudi, onaj prethodni apartman je onako nekako baš za devojčica na rozu, ali nije ne znam. Kolika cijena podavlja? Pa rekli vam rekao zvuk. 6 evra su rekao. 5 evra. 6, 6 sam rekao. Aha, 6. Ali za njegov je mlađi. Može pet. Može. Po pet. Po pet. Po pet može svima. Hvala. Rekao je, to je legenda, to je legenda. Može. E, se sviđa, on vodi, on vodi agenciju za turizam. Geđa. On se zove Geđa. Imate još promane? Ima. Hajde vidimo te. Onda mora praviti roštilj gore, možda praviti evo hazma i gospođa. To bi jas. Ajde, to. Da, sad moramo, sutra se kupamo, može? Ne. Što? Zato. Što mi je dosadno da vam gledam sa telefonima da čačkate. Ja stvarno ne znam više šta da radim i ne znam šta je u moje moći. Da li vam je poznato da ignorisanje poziva povlači za sobom privođenje? Sve je to meni jasno, ali kao što se zove, ne želim. Kako se njema vaš majke, ti? Reci inspektor. Inspektore, halo? Halo, inspektore. Dobar dan. Jeste tu? Inspektor Ilić, te je telefona. Ja. Znate kako se ja zovem Mateom jebem? Ustavam, sjebim sve. Čime? A? Čime ih jebeš? Ubacim kondok. Kondok? Ajde. Možda jače da ga biti ja. Ljudi, moramo oprati zube, stavimo. Nismo uopšte juče prali zube. GG. Dobro, šakit. Imaš ti? Neka, imam svoj pomoć u kući. To je GG, još ovo je? Ajde, što je ovo? Okej, bolje. Ajde. Evo ga, Geđi stavljamo. To je više. Dobre, pa moram, ajde. 3-4 sata, ko brže opere zove? Trljaj, trljaj da otpadnu. Na kameru bi izdavio je. Ti jezik trljaj. Ajde. Ovo je dobro. To je rađa, to je dobro. Gdje ti ja? To je tebe, realno. Jel nas tu gledamo. Ljudi, stigla pljeska. Iskreno nije loša. Ovo je možda hleb, malo je nekako sukas. Ali uvek volim pljeske sa mora, znači to mi je nešto najče. Sada nas, koja je sva cijena pljeskvica? Uvijek su bile po 2 evra. Diplomite, vozite, u nebo te podiže do godine. Usjeću sve, još jednom mi dolite.
Ljudi, našli smo mesto gde se prodaju ove lune stvari za bazen, znači ova patka, ovaj delfin, tako da Geđo, ajde, znači sad se dobro ceka, evo ga, brat koji prodaje. Dobro, ćeo. Evo, brate. Znači, šta te zanima? Ovo mi novo zanima. Ne ga, ali žele plopu, šta je ovo? Kako ti ovo košta? Brate, za tebe, ajde, koliko daš, ajde? Nam ti znao. Ajde, ajde. Dva evra, i ti hoćeš? Ajde, brate. Respekt. Čekaj, čekaj, ja plaću. Ajde, dat ćemo ti tri, glupo je bar za dva da nam daš. Evo, dva evra, tri, može? Ajde. Tri i pa, evo, tri i pa, tri. Si mislio ovo, vrati? Ne, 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 to je naš, naš. A ne mogu ti neko ovo? Čekaj, evo. Ne, tu, ne, tu, ne, za koliko? A ja sam mislio da mu dam ovo, vrati. Koliko poslednje cijene za ovo? Gdječo? 7, vrati, 7. 6. 5. 5, to je to. Može? Evo, dostačno 5 evra. To je to, dajmo ovo. Hvala ti, brate, respekt. Ljudi, smanjili smo duplu cijenu. Tek ja ću ti. Svi cijenu. Da, da, svi. Da mi ga poloni. Ovo je, brate, ovo dobro u stvari. Znači, ljudi, za 5 evra smo spustili. Ej, ti da sedimo tu kamionu. Znači, za 5 evra svi posjetite u Sutomoru. Brate, znači, paš... Ček, samo prodeš ovo, jel imaš mišiće? Aj mi šiće da nam ih prodaš. Aj, ljudi, to da ga... Nemoj onaj što je psovo, pička, ovoj materi. Da, da, da. Ajde. Ljudi, sad uzemo mišići, tek stvari. Ovamo ćemo mišići, ovamo, brate. Slušaj, treba nam mišići, treba nam ono... Čuvaj mi samo s tim. Ode papučice samo... za... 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 koga? Ima. Za moj. I to. Ima. Evo ga, evo ga. Zdravo, ko možeš izaći. Evo ga, to. Pokažu, evo te dvala izaći. Tako je. Dobro. Evo ga. Važi, gospodine, ništa, uzet ćemo onda ovo. Uzet ćemo to i dve ove fantomke. Čekaj, ok. Koliko izaći? Nisam ponijel loptu. Au, da uzemo jedno, da. 16 eura. Što što sam stara? Dvi ove i ovo... Ajde, tu su mi pare, ajde. Ej! Dvi ove za patike za vodu. 14 i ovo... 16. Ajmo ljudi, labuda. Sjede na labuda, Geđo. Hajde, Geđo. Snima, Geđo. Ajde, Geđo, tamo, kod Cimija. Geđo, aj vamo, plivaj. Let's go. Geđo, šta imaš da kažeš u kameru? Imam da kažem najgoli! Šta? Lati me nazad, molim. Evo, Geđo, opušteno. A ti ne možeš potomnuti, imaš taj balon. Ali on mi se ponio do glukanja. Stanat ćemo bez gume. Jedan, dva, sad.
1, 2, 3. Bravo, Gedžo! A još jedan. Bravo, Gedžo! Oh, shit! Našli smo devojku za Gedžu, kako se zove? Anđela. Anđela se zove, inače ona je 2005-2006, to je godište. Četvrdo. 2004. godište, tako da je to taman za Gedžu. Ajmo da se pozna Anđela sa Gedžom. Gedžo, vamo! Gedžo sve vrijeme pliva, ljudi. Znači, već 2-3 sata pliva sam tu u plićasku, zezo se. Ajde, Anđela. Lepa devojka, stvarno iz Podgorice. Lep naglasak. Doći Gedžo da tu poznamo sa devojkom. Tako da vidimo. Aj, Gedžo. Poznaj se sa našim drugaricom, Anđela. Anđela? Pa kako je to upoznavanje u stanu? Ej, onko foka, foka. Ej, čaj vamo. Ništa, dođu vamo lepo da se upoznaj sa našim drugaricom. Kako si? Ona kupanja. Ajde, pruži ruku. Kako si? Malo, mislim, malo, ali. Sad, to je to ljudi, Gedžo je, malo, sinjiva, dobro je. Što? Samo. Aha, okej. Samo. Ajde, probaj, brati Gedžo, hoću da mu kupimo satić, šeste vrića, tako. Gledaj u kameru. Ko te najbolji? Aj probaj. Aj možda mu namisliš da vidimo kako mu stoji. Nema, a nema ti neki tjubi? Svi ljudi podsjetite naći najveću radnju u Sutomoru. Znači najjeftinije stvari, najbolje. Kako se zove? Normalno. Delfini. Delfini, stvarno najjeftiniji, najbolji. Kako? I cenkajte se sa njima, sve će spustiti cijelo. Da, da, da. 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 Moraš skineš stomak. O šešir neki. A dobro, ima kapu. Nemam, brate. Skini malo. Vidova kapu. Ostavljamo, pogledaj ovo. Ostavljamo kamenčići. Jebo, te led Gedžo. Aj, stavi, brate, nema kako. Vidova maska. Evo sad. Evo. Za lodinje. To ćemo sutra uzeti. Ljudi, ovo ćemo sutra koliko uzeti. A koliko ti ova maska? Koliko? 12 euro. Spusti na 5. Evo. Evo. Kako je maska? Pokreni ruku. Evo, bravo. Jel dobar Gedžo, brate, a? Ubija. Kamera. Se sviđa? Da. Čekaj da imamo, koliko piše, koliko sati, sve po 4.15. Na šta loči? Na šta loči? Može, ajde, uzimamo za 6 euro, to je to. E, se baš sviđa to? Dobro, dobro. Koliko je sati, samo reci da mi to... Sad je 5 i 2. Nije nego 6 i 20 do 7. 6 i 20 do 7. Kako je lep sat, iskreno, ono, uži kumine. Kabijen. Znači, može samo da gleda koliko sati, ili može još nešto? Ne. Ništa više. Sat ili datum. Pa da bi imali onaj dvije. Ja ne znam da li uzem sebi u Air Rolex, na primjer. Uži, brate. 15 evra je puno, brate. E, imaš ovaj po 6. Na deo ovaj, brate. Ove su ti u vidu. E, ne. Gde je to, evo? Nikako mi stoji. Dobro, stoji sad. Bomba. A to Giros? Nije. Tako izgleda, čovječ, čudno. A to tek ste spremili, tako? I za koliko je gotov virus? Lepa devojka. Za koliko je gotov virus? Za... Ti da što fitna, virus je nju. Nju. A, youtuber, vjerovatno. Baš lepo izgleda. Čiči. Jebo ti pila. To je sve što znam. Respekt. Najjači bro. Šta snimaš? Už da jedeš, bro? Ne. Sad mi se nada. Da, chill. Ajmo, ajmo, Deran. Gledajte vi ljudi ovog legendu. Donosi nam pice najjače. Hvala legendu. Galija. Evo sad ćemo iza tebe. Opasno izgleda. Idi. Znači on je direktno, on je pravi pizze, pizza majstor. I sad je nam je rekao, rekao, ajde da vam napravim. Znači stvarno nas je ugostio fenomenalno. I evo ga i Gedži. Hvala brate moj puno. Može kečap malo. Može kečap ljuti majonez. Kečap i majonez. Kečap ljuti majonez. Ajde. Komekano.
film. Da, on je baš dobar pizza majstor. Sada ćemo ljudi da ocenimo picu. Inače, ipak ćemo izgleda ovde biti u apartmanu, znači stalno nešto menjamo, tako da vidjet ćemo još. A ovo je najbolji. Da. Najbolji giros imate ovde, pice. To. Galija. Gigi. Da, sam je prvi dan. I najbolje prodavačice. Ajde. Gjeđo, probaj. Ja hvala puno. Da, men, dvaj. Ajde, ocijeni pić. Je li dobro? Ljuti, odlično. Šta? Viš? Kako onako, Gjeđo? A pove, vratu, cenite i tvojniš. Ajde. Što onako je, evo ti? Gledajte svima, me aktira pove. Ajde. Dava. Ajde. Pokvario ovim da. Pokvario vajde. Sad si ga slomio Gjeđu, ček da imamo ljudi moji. Gjeđa snima, da vidimo. Ovo je opasno. Nemoj se izdeći. Posebno sam vam napravio. Baš da je opasno. Znači potpuno neki, baš dobar ukus, brate. Ja ne znam šta ti Gjeđa slomiš. Poseban pelat i sve tamo. E, pa da. Ovo malo da hitam. Da će ja poslije da bacim u more. Ovo malo da hitam, jebote. Kako ti je keki? Bumba. Bumba. Ne, probaj. Ma keki, šta god da to on će jesti, velojte mi. Pogledajte ljudi, još koricu, kako je lepo spremljena. Važi, hvala. Ne sviđa ti se? Majke mi gleda. O, sam po crveno, čoveče, prvi dan na moru. Ljudi, svi mi mi seće da jedem. Nja, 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 nja. Opa. E, dobro. Znači, reci da je dobro pizza jedemo, stvarno. Malo se zezamo. Ljudi, izvezu se stvarno, znači i hejto bez veze, čovjek se uvredio malo, dobro. Znači, pizza je stvarno ekstra, pogotovo što je čovjek, znači, poseban pelat stavio, poseban kačkavalj za nas i stvarno je ponesna pizza. Bomba. Ajde, Geč, polako. Da. Ti s kačketom, baci kačket vamo. Baci, baci. Što što reći? Dobri ste za karolje. Dobro ste ljudke. Jel možemo da vas zamolimo da ih slikamo s njima? Ajde, uzmi ovo. Ajde, ajde, Gjeđo, slikaj se. Gjeđo, dođi vamo da se slikamo. Dođi vamo da se slikaš sa psima. Kako se zove ova lutka? Simba, Simba. A ova? Nore. None. Gjeđo! Nole! Nora! Nora! Drži kjera, ajde! Nemoj njega, vajte to svoje! Tvoje, prošetaj! Prošetaj! Ajde! Idi tamo, idi tamo, prošetaj! I moraš mu govoriti ks ks i to! Dobro, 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 ne gledaj to Gjeđu uzima ovaj lančić. Je li dobar Gjeđu? Da. Vidimo kako mu stoji. Vidimo. Fino skroz. Ući, ući, ove zbrat, neće visjeti ti tad. Ja sam brate, ući znam, pusto zota, to se zna. Dobro. Ajde. Plus dva. Plus dva. Imaš plusnik. Ako nemaš, učeš kad? Ulećem. I ja još, dve. Nema. I trebaš da učeš 4, 8 karat. Ja još 10 karat. Ne, ne, ulećem, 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 sklonio u crvenu. Aha. Ulećem. 12 karat, Geč. Ulećem. Ava... 16 karat. Jedan. Ulećem, ulećem. Tri. Ajde. Četiri.
Ulić. Šest. I četiri. Ulić ima. Koliko? 27. Tako sam ti rekao. Jeste dobro, ja moram da sve to. Dva. Tri, četiri, pet, uzmi šest. Ti se ovaj špil, brate, pa igraj uno. To je to. Ok, dva, tri, četiri, pet, šest, šest, sedam. Geđo je prank, jebote. Geđo, ovo je prank. Pa kako smo mi imali samo sve četvorki i dva plus, razumeš? Namislio meni karte i njemu, razumeš, nama dobro, tebi loše. Kako nisi konti? A zato meni sve zelene karte. A da. Da me jebeš. Gigi, ja. Zato. Kako nisi ovo bro? Okay, ja imam tri varda, brati, još oni kjeca. A vi moje, glavu. Glavu. A tve sve zelene. Možda jedna plava ima, evo. Jedan pokaš. Opa, maco. Ljudi, da vidi gdje ja živim, ej. Najlepši pogled da mora imam. Vidi kako se ja mi ušao. Oko mene, bata, svaki dan je maco. Nemoj se mi to usta. Dobro, nemoš. Jezu, dobro, nemoš. Dobro, Geđo. Automatik, samo daš gas, ova ti kočnica. I to je to. A čekaj, koja košnica je jača? Ova ti je jača, ali pazi pa lako koja je. Dobro, ajde, ajde, ajde Geđo, sad. Ne, ja ću sam. Znam to bolje. Ajde imam sad. Ajde, brate. Bolje ništa nego ništa, ajde. Da mi ćuć. Ajde, guram te. Gledam sve do polugola, ako ti ja. Meni loži tave kao tebi sila. Nisam tako, ali to je lepo svima. A loži je kogina, kaže na prvi mi sina. A ja sanjo da vozim Lambo novi. Da to uzda se u Fošanovi. Je mala, mjeni su uslogi. Kada smo u sobi, tako svaku javle gdje me na stranu, da je kažem njenu stanju malu, neka desi se da jedem gdje u danu, jednu u BGA i drugu u granu. Gdje si moje svali, ti pa si bani, pokaži mi šta ladiš kad prođem ti vo. Niče mi smo mali, pokaži kad smo sami, kad vozi me korale, ja kažem vo. A na meni briga što si sam, da si balam puna dana, da si... Evo ljudi, dobili smo čoveka, znači sad je 12 uveče, idemo polako da spavamo, znači šetali smo se malo i dobili smo čoveka ove besplatne girice. Geđo, da ti se sviđa to, da probaš, ajde, prva reakcija. Ajde, da vidimo. Nikad nisi jel te girica, a? Ajde. Lepo mi se radio. Lepo je to. Kakav ukus? Čemu? Loša. Na čega te podsjeća ukus? Ne znam, na kom mi bote. A jes! Iskreno da kažem. Iskreno da kažem. To je to. Ljudi, upadamo u apartman, Geđo i ja, pa se čujemo sutra još malo da imamo šta ćemo da radimo. Ćao! Hvala, ne? Ubija! Je li to plih malo? Ha? Je li malo to plih? Oh, vuru! Je li dobro? Oh. Čekaj, kupaj se malo. Oh. Dobra topla. Ubija. Šta je? Leva. Šta vidi? Nije leva. E. Gde im sada?
Jel dobra voda? Dobra. I udružili smo kao te. Uzeli smo ljudi tri karte, znači iskreno meni je malo žao što idemo tako rano, bili smo tri dana, nepuna tri dana, ali okej je bilo, a? Da. Moramo ljudi kući da se vraćamo zbog nevremena, ali evo, Geđa kaže da neće da ide kući. Tako da ljudi moji, u vozu ćemo isto praviti haos, prodavat ćemo limunade, prodavat ćemo piva, svega ćemo uzeti i ovog puta nadam se da ćemo uzeti hrane, jer kad smo išli, brate, nismo imali sendviče, nismo ništa imali. Ništa, brate, pošli smo. Sad im da li ja mogu dići, Geđu. Dobar je, koliko imaš kila? Tako da ljudi moji, to je to, ništa, idemo polako da se spremamo, sad je 5 sati, za 2 sata kreće voz, idemo da uzmemo hrane, vode, da prodajemo limunade, pa... I se čujemo! Ćao! Dan, možete mene da načuvate? Da, zaboravim. Koliko par? Koliko? Uli je naplatno? Do you speak Serbian? English? How much money, new face, face to do? Kontaš? Kako se kaže, znaš ti engleski? Picture. Okay, how much money? Pixel. Picture new, njega tu. Kontaš? Pixel. Kaka pixel? Ne. How much money you drive njega? Crtaš? Crtaš, ne znam. Koliko njega da nacrtaš? Njega da nacrtaš, koliko para? 100. $100? Euro. 100 euros? Yes. GG. $1,000. $1,000, GG. Normal. Okay, tomorrow I going to you. Okay. Okay, bye. Instagram. Slike, da, ljudi, zapratite svi devojku, izrada, izvini, majke. Izrada, donja crta, slika, izrada, po želji, tačka, zarez, izrada. Pogledajte kako lepo oslikala, znači svako je čast. Svako je čast. Devojka se ovdje trudi, ja sam vidio, prije 3 sata smo prošli, ona i dalje crta, svaka ti je čast. Nije vrišno nego pitao gde je granica, kada će granica? Da, samo sam to pitao. Konično, kad dođe čovjek ovdje, pitaj ga. A ne možda se dereš tu da po vagonu da slušaj, jer ima koje plaće će da spava. Si čuo? I ti si čuo isto to. Si čuo Geđo? Jesi ti čuo Geđovane? Ja sam čuo. Tako, da ne bi malo... Da ne bi opometili, a? Dokle sam ja ovdje, dokle ja pričam, nećeš to gaciti. Čuo momčino? Dobro. E tako, da ne bi malo... Bio tamo da se zabrani ulazak i sve, tako, znači samo polako i opušteno. Jel ti jasno? Tako, da ne bi malo ostao da noć dvije da prenoćiš, pa da platiš jednu kaznicu finu od 1000 i nešto eura i zabran ulazak u Crnu Goru na 5 godina, izvoli momčino, ako imaš muda ti izvoli. Tako momčino. E tako, nemoj mi mahat glavom. Ne mogu da veram. Šta ne možeš da veruješ? Ne mogu da verujem, šta vi pričate na ovo? A ti... Ovdje mi pritisak. Ovako je. Može ti pritisak. Samo ovako. Još da ti ga digne malo. Može, ajde lupite me, ajde lupite. Tebe da lupim. Ajde lupim. A ja te ne vidim. Ajde. A ne vidim tu. Ajde lupim, slobodno, slobodno. Ne vidim. Ajde udari me. Ne vidim, ti ne čujem. Jesi čuo momčine? Nite vidim. Ej, a su dobre one devojke što smo ih cijepali, a? Skinut ću vas stvarno. Jedan problem napraviti skinu, znači spavati... Kakav problem, kako smo ušli, kako si pričao s nama. Onda kao, samo da nam nađeš neki problem. I ljudi, evo ga, stigli smo napokon u Srbiju, Beograd, je li tako Geđo, brate moj? Da. Šta su to igre Geđo? Subway Surfer. Bravo, bravo. Tako da ljudi, napokon smo stigli, putovali smo ovaj put manje, oko 13 sati, prvi put smo 15 sati za Crnu Goru, sad 13, nije loše. Prespavali smo skoro ceo put, tako da bilo je okej. I ništa ljudi, sad čekamo onaj brzi voz Sokola, ono što stiže do Novog Sada za pola sata, pa se čujemo tamo, znači bilo je stvarno prelepo, Geđo, da bi bilo dobro na moru? Da. Od 1 do 10 ocjeni? 10. 10, ka? Tako da ljudi... Ja sam kuga. Šta kaš? Potrebna sam kuga i gujem. E, ja sam, brate, ja sam potrebna više. Ništa ljudi, čujemo se kad stignemo u Novi Sad. Ljudi, to je to sviča ovoga videa, nadam se da ste uživali, znači proveli smo 3 dana sa Geđom na moru, evo ga i dalje jede. Što se tiče limonade, to će Geđo da ponese kući, da počasti sve, može? Sigurno? Tako da ljudi, nadam se da ste uživali, meni je bilo prelepo Geđi, također, nadam se. I mi se vidimo u nekom narednom videu. Sad ćemo dođe, čao! Čao! Kako se kaže za kraj?
Ajde, Geđo. Fata, ča. Ajde, Geđo, vidimo se. Ajde.